Jedan, dva, pet, jest. Nađite brzo šifru. Neko je unutra! Jo. Šta je to? Baba. Nešto ispalo. Čekaj. Podigni bateriju samo. Ćao baba. Kaže, draga djeco, kada uđete u sobu, stojite mirno i slušajte pravila sobe. Igra počinje kada čujete crveno sve, crkveno sve, zvono. Sve svoje stvari ostavite u sobi. Sveće. A to zvon. Hajde. A, čekaj, hoće nam treba. Hajde, ja ću možete. Okej, okej, idemo, idemo. Čekaj. Ne, ljudi, ovo već počinje da ugrije jezivo. Šta je ovo? Šta? Baba nam pokazuje nešto. Baba. Jel me ze? Ajmo, ajmo. Šta to znači? Šta to znači? Aj, stani tu. Šta to znači? Stani, pazi, nešto je na klupi. Stani tu da pokazuje. Ajmo, snimi, nešto je na klupi. Drži. Brate, nemoj se smiješ, nije smiješno. Osjetlju, kaže. Pomolimo se za sve njih, let's pray for all of them. Oni smo spremni. Čekaj. Možemo vratiti instrukcije, kako ne biste zauvek ostali ovdje. Idite u svoj korak po korak. Kako ne vidite žuto-zelene trake, nemojte vas djavo nosi na to igrate. Kako je žuto-zelene? Da, to ne znam. Slušaj. Znači, čekaj, jako je jezu. Evo ga, sve to je gotovo. Gotovo kreće, vidi. Ja... Zvona su krenula. A čekaj, a šta stani, da... idemo dalje. Ne znam šta je ovo, nemoj da pipaš to. Ima, ovdje nešto, ovo, šta? Katana. Znaš ko je šifra? Šuti. Ponovi. Aha, na zidu je možda šifra. Šta su rekli gore? Ne znam, nisam čuo, moramo biti tiši. I ja ću moju torbicu ovdje. Nemoj pored nje. Ujebote, pa nije ovo niko. Četiri broja ima. Ovo se pomera, šta god da je. Šta ima četiri broja? Pa pazi, ovo nešto ima četiri broja. Da vidim, pazi, ajde ti, Tijana. Ovdje je katanac. Ovo ljudi nešto ima četiri broja, bukvalno. Ovdje je katanac i sad mi treba da ovo otvorimo. Ajde probaj, 4, 2, 7. Ovdje su neki brojevi ljudi, ovdje su neki brojevi. Kako? Ima četiri broja, ne može da... E, ali vidiš, 1, 2, 3, 4, ovo su ti 1, 2, 3, 4, 5. Znači, 4, 2, 9, 7. Daj mi ovdje sjajni. Možda tako, možda svi ste veličine. 4, joj, čujem muziku. 2. Ma, sve to dobro, neko ne skoči na glavu. 9. Volimo se. 7. Ajde, neko ću vas pažu, ja ne znam. Nije ovo šifra. Nešto udarilo. Vrata. Ajde. Ajde, brzo šifru. Čuješ, Aleksa, brzo šifru. Moramo brzo šifru da nađemo. 4, 2, 9, 7. Nije. Čekaj, šta je? 5, 4, 3, 2. Ne, 4, 2, 9, 7. Nije to. 5, 3, 9... Čekaj, možda i jeste. 4... 2... Jao, jezivo je 9... 7... Ljudi, ovdje su neki brojevi, mi sad pokušavamo da skontamo šta da ovoga može biti. Nije, ljudi! Nije, sigurno da si sa dobre strane. Da, evo ga. Nije. Za to ti treba ključ. Za to ti treba ključ, a verovatno je ključ ovdje u kutiji. Jel sme neko ljuda... Tu, to je ukras sam, čekaj. Ukras. Dobro. Ali nije 4297, nađite brzo šifru. Šta je? A mi se čeo da je neko ušao, ja ne mogu ovaj mrak. E, daš samo 1-3. Gde? 1-3? C-2. 0-2. Da vidim svjetlo, brzo. Kako? Je li imaš brojeve tu, nemaš? 1. Neće, 3-0. 2. Loše. Neće, ljudi, neće. Ali vidiš, še. Mora imati s ovim, jer je blizu. Mora nešto imati, da, mora imati veze s ovim, zato što je blizu. Ajde, probaj ovako, možda. Ljudi, mi ćemo umreti ovdje. Šta je to? Jel ima broj? Ima. Je, ovdje ima 3 samo. Misliš?
Šest. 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 Nije. Idi u svetlo, šta unutra, šta unutra? Čekaj! Jo, vrate, gledaj, stanog unutra, jeva se stanu! Šta? Šta? Ne, ne, ajde, radi ovo, nemoj, nemoj da gledaš tu. Ne, da radi. Ne znam šta da ukucam, ljudi, alo, umrećem u prvoj sobi, šta treba da... Šta je ovo? Ne znam. Otvori, ništa nema. Ne, vrati, dan ima nešto, čekaj, neko zeza. Okej, okay. Ljudi, moramo se fokusiramo, ovako nećemo ništa napraviti. Ovdje je ona na povlačenju. E, znam taj, on ide na pokrete. Da, ali treba nešto da nam... Ljudi, mi ćemo umreti u prvoj sobi, mi moramo što pre odavde da idemo. Ovdje nešto ima, jel' tako? Da bi će prije nešto da ti izvuče. Šta je rekla? Sve. Šta? Neće ti ona ništa reći. Ne može ti ona ništa reći. Slušaj, ja kapiram da neka kombinacija... Mora biti odatle, tako je, ali koja? Ajde neka logika nešto. Ajde probaj ovako, 3, 5, 7, 4. A 7, 9, 2, 4. Ili to, 7, 9, 2, 4. Ajde probaj ono pa... 7, dajte mi svetlo. Kako? 7, 9, 2, 4 probaj. 7... Šta? 7, 9, brzo. 2, 4. Iza zavese, ja nema šanse. Šta je rekla da pogledamo? Iza zavese. Nije ovo šifra. Ja, idem ja. Miloš, ti moraš. Idem ja. Mi smo ljudi koji mi stvarno umroju gore. Molim vas, nemojte ništa, samo da mi uradite kad otvorim. Ima nešto. Kovčeg. Mesto za molitvu. E, kažem, treba da se pomolim, znači ovdje možda ima neki trag. Mora biti sigurno, ali mi nismo ništa ovdje uspjeli. Unutra je crveno nešto, ko krv, brate. Gde? Unutra. Je li ovo copyright muzika? Stani. Ne diraj to. Evo ga još jedan. Ljudi, šta je ovo? Ovo su simboli za religiju. Dođi vamo. Vidite ovdje šifre neke. 2, 9, 9, 3, 5. 5, 9, da se sveta šifra, brzo. 5, 2, 9, 3. Ovo ima neko značenje, vidi. Evo ga ovo. Aj, sijaj mi ovde. Gde? Vidi ja. Koliko imaš brojeva tu? 4. 5, 2, 9. Pokušaj posljednja 4 možda. Ne, ovde treba 5, tako. Koliko ima brojeva tu? Ima ih 5. Ima 5. Ne može. E, ali vidi, ima neka fora s ovim crnim. Šta je to? Možda se nešto krije negde. Ljudi. Gledaj tome znakove, ljudi kukuju bolest. Ovdje ima, ovo nešto znači ovdje. Ovo je nerealno. Ja ne mogu da razmišljam pod strahom. Okej. Okay. Negde moraju da se kriju brojevi. Ne, pazi, ubit će nas nešto. Čekaj, možda ovo možda se izvadi. Ajde. Ajmo u ovo da vidimo da rešimo. Ali što smo tako glupi, zašto ne možemo naći? Stari, što je ovo? Zato što ne možeš pod strahom. Đavoli, ne diraj to. Daj kutiju vamo. Ja moguće. Daj tu kutiju vamo. Znači, brojevi su negde tu. 5, evo ga. Kako? 5, 2, 9, 9, 3. Znači, to 4, 2, 5, 4, 3, 2, 9. Probaj tu. Kako? Daj svetlo neko. 4, 3, 2, 9. 4, 3, 2, 7. 2, 7. Da. Nije! Ja ne smem, znači... Nije ljudi! Kutija, čekaj, slika... 299. 5, 2, 9, 9, 3. Znači, 5, 2, 9, 9, 3. Ali to je za sve neki koji ima više brojeva. 4, 1... Čekaj, šta kaže to? 4, 3, 1, 7. Koji sam rekla? 4... 2, 9, 7, tako nešto. 4... 2, ne, 4, 3. Proverite šifru, gde je? 4, 3. Koji se podudaraju tamo? 4, 3. 5, 2, 9, 9, 3. 4, 3, 1, 7, sijaj. 4, 3. 1, 7, ovo ako nije, ja ću da se... Umrećemo ovdje, ljudi. Jel uspjela? Da. Jesi uspjela? Bravo, bravo. Znači, ja se tresem, ja ne mogu. Bravo.
tu je... Alo, ovdje je nešto, vidi! Ne, ne, nije, šta je to? To je vjerojatno da se zapali. Čekaj, ovdje je druga ovo je druga zagonetka, ljudi. To mora da se složi, moramo negdje da složimo. Evo ovdje, ajde. I ovdje ima katana. Ajde! Da nije to nam bilo gdje treba da se molimo, razumiješ da je možda da se Da, ajde, da stavimo papir vamo, doći. Ajde, ovo je, jel? Tu, meni je vruć, ja moram skinuti jaknu, ne mogu više. Brzo, ljudi, molim vas. Evo ga, ovo je neki đavo. Evo ga. Ovo je faca ovoga što je na patosu. Čekaj. Bravo. Ne, tako. Sijajte, bre. Tako. Bravo. Jeste? Slaži metlu, metla mu treba. Kome? Ne. Molim? Tako. Šta je ovo? Krv, mora nešto onda uradi sa tim. Ne, meni nije dobro. Meni već nije dobro. Vidi ruke. Ruke. Vidi, imaš ruke ovdje. Evo ga, drži metlu. Drži metlu i popuni ovo. Vidi. Da, nešto dobro? Nismo, vidiš da ovdje nismo dobro nešto složili. Pet. Šta? Četiri, pet. I šta je ovo? Koji je ovo? Dva. Ovo je nula. Pet, nula, četiri. 5. Ali možda nije to, 5045. Možda je ovaj. 5045. Ajde, probaj. Čekaj, 5. 0. Joj, ubiću se. Dođi onda bliže s nama, nema sama. 4. Ajde. 5. 5045. Nije ova. Onda onaj. Jeste. Čekaj, da vidimo šta je ovdje, joo! Malo mi je falilo da ga udarim svoj. Evo je druga ova, drži. Sad, tu su neke karte sada. Kaže ovako... Prešli smo prvi nivo, kaže gate 1. Pick up your weapons and fight. To je 2. Gate 3. Nema toga evil. Ne znam što znači. Jao, ako budem morao se tučem... Pick up your weapons, to je weapon. Daj mi weapon. Treba da se borimo sa tim. Daj mi to. A ovo je mali. Čekaj. Ali ne treba što se uradi. Ne. Zalepljen. A zapamljen. Čekaj, slušajte ga. Moramo iz početka. To je... Šta je gate 6? Šta je gate? Čekaj, imaš znak ovdje neki, čekaj što je ovo, krug? Jel ti imaš nešto, daj vjeru. Nema, isto. Znači, ne sam ja, mislim da će onda iskočiti ovdje opet. Čekaj, vidi. Nešto je unutra. Leš. Ubijamo leš. Samo idi gdje možeš, do kraja. Da. Logično, treba da sakupimo sve. Aha, sve ove, da ga ubijemo. Moramo da nađemo još dva. To je u onom drugom kopčegu. Mislim da je stala, ne znam što se veš. Nema veze, samo ti skrije, opet to pomiješ. Neko mora sa mnom tamo, ja ne smijem. Ajmo ti ja, ajmo. Miloše, ti ideš prvi, nema šanse. Otvorena su vrata, ljudi, neko je ušao, pazite se. Nemoj molim te, ja znači građat ću nekog. E, vidi, vatra! Alo, vatra! Vidi, vatra! Sijaj unutra, možda ima oružje. Sijaj. Nema ništa. Ne, nama treba magnet za ovaj ključić ovdje da ga spusti. Aaaa! Slušaj bez uigrane karte. Gate 2, my guards are watching you. Gate 2. Gate 2. Gate 3. To nemam. To je 4. 5. Field wall. Pick up your weapons and fight. Znači my guards... A šta je gate 1, šta je gate 2? And dance with the devil! Čuti! Ako umirem večeras, makar da umrem u gas! E, ajde, umret ćemo stvarno, ajde da naćemo. Ne znam. Dva čoveka, tri vrata, dva, tri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Joj, Bože, izvini, ako sam to činio, znači... Kako, dva? 2, 3, 9. Koliko oružja ima? 7. 4, 5, 6, 7.
2397, sad treba. To je šifra nečega. Daj vamo. Dođi vamo. 2397, sijaj mi. 2397. Napušću. Znači, ako mi neko samo... Jeste! Jeste! A! Šifra! Znači, ako mi neko pi... Jo. Šta je sad ovo? Sveće, sveće, sveće! Sveće! Ajde, sa mnom, brzo, ajde, ne kreni, sama. Kreni, kreni, idem ja s tobom, stani. Idemo svi. Sve, zapamti šta je na svećama. I daj, idi vidi sve, idi vidi tamo koji su simboli. Dobro, očigledno je to broj. Samo trebaju nam znakovi koji su. Popravi. Čekaj, idem da vidim. Ne znam. Ajde, ajde vidi znam koji su zapamti ih. Aj sa mnom. Izvadite telefon i slikajte. Idi s njom. Kad će drog... Znači... Evo ga ovdje, ja mislim. Evo ga. Kako ajde, je išao? 3. 5, 2, 7, jel? 5, 2, 7, 7, 2, 5. Probaj. 7, 2, 5. Jest? Joj, Bože. Lampu smo dobili! Lampu smo dobili, znaš kako dobro vidi? Ljudi, uhvatio me za ruku! Uhvatio me za ruku, nije mi dobro. Sad sa lampom treba da nađemo nešto što se ne vidi golim okom. Da. Kako ljudi da vidimo sada to? Ne znam ni gdje treba da gledamo. Hajde da pretražimo ceo ovaj. Ne znam, ne znam, znači... Čekaj, beži. Ne, sa lampom bi trebali sada da nađemo. Ali ima ovdje su neke četiri. Jo, ja sam se preznao. Da, ali to ne znam zbog čega je, to moraš otključaš. To je sigurno ključ onaj, ali ja ne znam. Ne, znam. Ne, nešto moramo da nađemo. Miloše, nemoj da lupaš. Na tepih. Ajde probaj na tepih. Nešto s ovom lampom treba da nađemo. Nešto na zidu, probaj gore ova slova nešto, ne znam. Ili tu. Slike. Ja majke mi ne znam šta mi sad tražim. Neko je unutra! Ja više ne znam na koju stranu da se sakrijem. Ne, nešto. E, vidi krsta, krst. Sveti neki. Čekaj, neki ima kod. Evo, možda ima i ključ negdje. Čekaj, neki, ne, u ovoj sredini piše nešto na njemu. Evo ti svetlo. Ljuje, ja sam se preznojio. Ja ti meni veruš da si se ja prezvojio i nimi ne, dobro. Samo neki sija jače od ovih ostalih, vidiš? Desno od kamina, ovdje, ovdje, vamo, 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 desno od kamina. Evo ih, simboli. Sunce, mjesec i sunce. To ono što vidimo, zvezda i... Dobro, što to znači? Read between the lines. To je broj. Između linija da čitaš, između redova. Sunce je tri. Dobro. Trougao. Jedan, tri, jedan. Jedan. Šta je onda? Nula. Dva, nula. Dva, nula. Tri, jedan, dva, nula. A šta se otključava s tim? Ovo smo otključali. Ne. Kako ide? Kako ide? Kako ide? Kako ide? Kako ide? Alo? 3, 1, 2, 0. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 0, nije to. 3, 1... Ne, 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 Miloše, znam. Hajde. Znam, sijaj mi na ovo, sijaj da, mi. Da. Sijaj, sijaj. Sijam. Znači ide levo, gore... Aha, slušaj, slušaj, slušaj! Sijaj mi na... Sunce ti je, sunce ti je tri, ideš levo puta, tri puta. Čekaj. Ideš levo tri puta. Levo, onda jedan, ideš, dva, onda tri. Ideš nula puta gore, znači ne ideš, onda ideš desno... Ja, čekaj! Dva puta. Dobro. I onda ideš na kraju... šta je ovo, trougao, gde je? C? Ne, što beži, ne sijem i tako. Dva puta? Pa nula, ne znam, brate. Sunce, dva, sunce ti je tri puta levo. Pa onda aj, ideš mi. Jednom aj, gore. Aj, čekaj, ja ću da ti slušaj, čitam. Slušaj, ajde, sunce, ajde. Levo. Ideš tri puta levo. Jedan, dva, tri, dobro. Ideš jednom gore. Dobro. Ideš dva puta desno. Dobro. I to je to. Evo ga. Riješi. Bravo, jo, bravo. Evo ga, treće oružje. I piše, krije tajne noge, ubacite ruke svoje. Ma, de da ubaci? Šta kaže? Kopček, verovatno. Ajde vamo, ubaci. Kopček. Ja ću da ga ubijem. Bila pica, ona moja ima da dođe vamo, ja ću da ga ubijem. Ne, ja ne idem ovdje. Gdje je treći? Mislim da je ovo. I šta sad, je li još jedan? Ne, ovo onda ne ide. Ne, Miloše. Da. Ovo moraš skroz. To je to, jel? Još jedan. Čekaj, ponovi. Piše vam nešto. Ukoliko
nešto ruke svoje, ono što sam vam pročitao. Treba da kurnemo ruke, ja nema šanse u vatru. De, ja ću. U vatru, tamo. De? U vatru, vidiš, vatra je ovdje, vatra? Ovdje guraj ruke, no. Imaš rube, ja ne smijem. Ne smijem, ne. Ja ću. Ajde, jednu ruku, jednu ti. Može. Ajde. Ne, gasi svetlo, ne može svetlo. Gasi svetlo s telefona. Ajde. Guraj. Ajde, da, da si ga, guraj. Imaj. Guraj ruke. Jao, ima otvor neki. Gurni skroz. Ima neki, ne. Evo ga ruši. Joj Bože, i gurni. Kreni da gubi, dođi vamo, sad ću da mu okončam život zauvijek. Gde je? Tu. Okončaj. Fuck you, devil. Gotov je. I šta sad? Ništa, sad će nemo da iskuči. Jesi umro? Mi smo umrli zajedno s tobom. Še je palo? Jesi to ti uradio? Ne. Nešto je palo, veš? Nema šta, Veš, ja ću, otvorio se komček. Snima me. Joj, cipela njegova. Šta? Cipela. Šta da radim s cipelom? Izvadi je! Cipelu! Ne, da. Ne smijem cipelu da vadim. Gurni ruku, ja ne smijem da smijem. Moramo. Ljudi, obleša cipela. Nije od leša, ovo je noga. Magnet. Evo ga, magnet. To je za ključ, jeste. Tamo. Ostavi mu nogu. Hvala. Dođi vamo. Kako sada? Sad moraš da nađeš gde da padne, gde da izađe. Joj. Izlaz. Hvala. Kako se to radi? Evo ga. Idemo skroz dole. Izlazi ovde, vidi. Ovde. Gde je? Ovde. Dobro. Ideš sad ovde. Ček. Ljudi, nemojte zaboraviti. Ne, nije tu. Jeste, dole, vamo. Ajde, požuri. Ja sam se prezmio. Evo ga, ključ. Bravo, bre, vraspe! Šta sad s ključem radimo? Ovo je katanac. Ima još jedan, ali nisam sigurna. Ja ne sam. Alo, sam. Ne može stoj, ne dire. Ne može. Jeste spremni? Ne. Jeste sigurno spremni? Ne. Jeste spremni? Da. Da uradim to? Da! Jeste sigurni? Da! Ne smijem! Strah, brate, šta je ovo? Jeste spremni? Hajde. Joj, ne smijem. Ja gotovo, meni srce, evo. Ne smijem beži. Ne smijem. Nema nikoga. Evo ga, nova soba. Glava. Jednu osobu zatvorite u ispovedonicu dok očisti dušu i na papir napiše svoj najveći greh. Ja nema šanse. Ja ću. Moj najveći greh je što nisam bacila subscribe na Lavić Miloša kanal, tako da bacim sad subscribe. Miloša, nećeš ti valjda. Ja, ali nešto će me... Alo, katanac. Sad čekaj. A nemojte, molim vas, nešto da mi uradite. Šta? Zatvorite me unutra, sad, kaže. Moramo jedno. Ne. Stani, ali ne vidim da pišem onda. Evo ti. Joj, ne. Ne, ljudi, ne! Ne! Ne smijem ja ovo. Zatvorili smo Miloša, joj. Joj, ne smijem. Ne znam šta da napišem, ljudi. Napiši nešto. Gde da ubacim? Tu, sanduče. Ne znam kako. Kao pisam. Dobro, ubacio sam, ja smijem da izađem. Ne znam. Izađi, ajde, valjda smeš. Čekaj. Ljudi, čekaj. Vrata su se sama otvorila. Spremni? Ne. Joj, ne, vidi sobu. Ljudi, pogledajte sobu, snimi zidove, molim te, snimi zidove. Ne, dođi vamo, brzo. Jo, vidi znoj. Zatvori vrata, bre. Ovo je bolesno, pogledaj ovo. Stani, ajmo dalje, moramo brzo. What is my name? Ljudi, ovo su vrata za sljedeći, čuješ, ovo su vrata za sljedeći nivo. Znači, mi moramo da krenemo nekako da izađemo odavde. Šta je prvi zadatak, ljudi, sve gledajte, sve, evo ga prvi kopček. Čekaj, nema ništa. Priča nešto. Ne. Evo ga. Jel ima katanac? Ima. Običan s ključem. Dođi vamo. Čekaj, ovdje otpali. Evo ga papirić. Dobro. Ljudi, ovo je pismo od devojke koja je... Kaže... Slušaj, svi misle da sam luda i da umišljam, nije tako. Neko je sve vreme ovdje, nagleda me, povređuje me. Svako večer košmari, svako jutro modrice.
Ja jesam mala, ali nisam luda. Ovo pismo pišem u slučaju da mi neko poveruje i da može da mi pomogne. Nadam se. Zajedno sa sveštenikom sam sastavila molitvu protiv demona. Knjigu sam sakrila negde u svojoj sobi. Molim vas, oterajte ovo zlo, ubiće me. Znam, znam to, tvoja Sara Winter. Knjiga. A? Jeste čuli? Kaže, can you see me? Da li možemo da... Vidi, vidi, ima i šifra i ovde. Nešto se tu nalazi. Čekaj, imamo što ti ima. Zašto je ovo? Ne možemo te naći, sačekaj, molim te. Šta? Iza tebe, ovo ona. To si ti, jel? Pogledaj kako sam se naježio. Ja, znači, meni iskreno... Ajde da se fokusiramo, šta prvo tražimo? Imamo katanac, vidi, Dijana, imamo katanac na ovome, imamo katanac na ovome, ima katanac tamo. Ovde nam trebaju slova. Slova? Slova, evo ih ovde! T, E, T! A... Ne, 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 ne! Šta? Okneš od crni i onda... Ne, šta? Ovako. Kako, ne. Nije, vidi? Ne, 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 ne. Ne. Pet ima slova. Možda je to njeno ime. Kako je se zvanije? Best friend. Moramo se zidova nešto, ima 100%. Ljudi, je, meni nije uopšte dobro. That's my name. Meni uopšte... Ovi krstići što su potpadali, moraju imati neke... Ljudi, krasi. Ja tršim strah. Antička ništa, Antička... evo ga, vidi, vidi, vidi. Ovaj može se skine. Neke, mogu svi, nema to vese. Ja ne znam šta treba. Ovde možda nešto. Nije, ne može kada ima tri samo. Jo, neko ovde priča. Tet, tet, šta je tet? Čekaj, ide prvo plava, jel tako? Da. Plava, crna, crvena. Jo, ljudi, kako da ih sad će... A! Eto, tako. Alo! Ne znam, ne mogu ovo da povedam. E, ova se nešto smeje. Možda ima neke veze s tim. Nema, ne vidim ništa na njoj. Tvo, tu, dva! Dva. Tu, znači broj dva. Broj dva. Broj dva. To je sigurno za ovo. Dva, jesu, tri strelice, tri broja. T, dobro. Dva. Dobro. Crna je sada. Imamo T, E, E, R, H. Ne, nije. To je... Tri ti jasne, možda T, H, R, E, E. Tri, dva, tri. T, pa onda? Jeste, ima H. T, H, dva, R, tri, dva, E, E, jeste, tri, dva, tri. E, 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 nije. Vjerovatno, osam. E, dobro, kako, dva, tri, osam? Još jedan. E, T, G, I. Ljudi, 238 ja mislim. Možda je AIDS ili tako nešto. Ne mogu, znaš koliko se tresem. Jeste. To, bravo. To. Oh. Znam ovo. Ovo 100% ide vamo. Čekaj, za vreme školske nastave, Milkec je sedela na posebnom mestu, Paja i Jare su bili najbolji drugovi, ali su sedeli jedan preko puta drugog. Ovde su te kockice, bravo, vidiš tu. Slušajte, ovo je zagonetka. Nije kaže, zagonetka, za vreme školske nastave, slova. Gledaj, imaš Milkec ovde je sedela imena. Na pravom mestu. Milkec je sedela na pravom mestu. Milkec je na pravom. Da. Paja i Jare su bili najbolje drugovi, ali su sedeli jedan preko puta drugog. Paja i Jare, eto ti ga, pa, Jare, ovo je verovatno Paja, jel nije? Evo ti ga, nije. Ne, Keba. Rambo i Keba nisu razgovarali, sedeli su najdalje jedan od drugog. Pameda... Pored Milkec je sedela Pamela. Preko puta Bice, pored Milkec. Čekaj. Znači, Pamela je pored Milkec sedela. Možda tu. Milkec je sedela na posebnom mestu. To je to, verovatno. Dobro. Pa je, Jare su bili najbolji drugi da sedeli jedan preko puta... A, neko će da uđe! Znala sam, treba da trošim stvaš! Ne može da uđeš! Ajde, pusti. Pa je, Jare, bojim se, čekaj. Gure neko, majke mi moja, znači nemoj. Pamela je sedela preko puta Bice. Pamela preko puta Bice. A gdje je Bica sedela? Pored Kebe. Pored Milkec je Pamela sedela. Ne, Pamela Bica... pored Milkec. Preko puta Bice pored Milkec. Znači, Pamela je ovde. Dobro. A gdje je ova druga? Paja i Jare. Ne može ovako. Nešto nas vreba da ovde ljudi sto počne. Milkec je sedela dobro, pa Jare su gledali. Ju, vidi, alo! Ja se divim! Jel to to? Mora da ima neki prespoj, znaš. Pamela je sedela... E, ali vidi! Ne, samo stavim jeste tako. Ovako. Pamela je sedela preko puta. Alo, ovde moraš da imaš četiri ova. Moraš da imaš četiri... ova što prespajaju, bre. Aj ponovo, Milke Paja i Jare su najbolji drugovi, ali su sedeli jedan preko puta drugog. Paja i Jare, evo, preko puta su. Da, ali se ne slaže ovo. Slaže se, u stvari. Paja. Nebitno je, nebitno. Jeste bitno, zato što se ovo, ne, ovo ti je kontakt sa ovim. Dobro. Kontaž. Joj, znojim se, vidi ovde.
Ova pizza je samo sa jedne strane. Kako i Keba nisu razgovarali, sedjeli su najdalje jedan od drugog. Keba, gdje je Keba? Keba i Rambo. Evo, najdalje su, najdalje moguće. Pamela je sedjela preko puta pice. Ne slaže se to nešto, ne može ovako da se klima, zato što ovo je kontakt sa ovim. Ispod stola se otvorilo, pa što ne gledamo, ljudi, vidi. Gurni ruku. Gdje je kutija? Otvorila se, Miloše. A da se nije otvorila? Ne. Stani, nešto je toplo unutra. Imaš kabel? Evo ga. Šta je ovo? Šta kaže? Drži dugme hold button, čuti. Čekaj. Što? Stoji nešto. Ponovo. Pusti dok nečemu. Her name is nešto. Nešto, ja nisam Sojla, ja čujem Sojla. Kako se ona zove? Možda? Bak. Sojlaka. Tako nešto. Evo vidi, what's my name? Da. Nešto je povezano. Čekaj. E, pa da! Sarah ukucaj. Kako se ona zove? Sara. Ona se zvala Sara, vidi. Sara. Čuti. Ali ovdje nema sršta najgore. Nešto. Ne razumijem koje ime, svoje nešto. Ali još se vratim, ja to ne čujem. Aj sojila. Kako? Sojila. Sojila. Pa kucaj. Sojila. Ali kako, stani? Da, ali nemaš sve. Verovatno ovdje je tač. Si to debio! Šta si radila? Čuti! Si to debio, kamerman! Imaš liniju, tu, na liniji treba da ti budeš ime. Kako evo, se zove? Sojila, tako si mi rekao. Da, ali ovdje moraš, još nisi ovdje ništa ukucala. Razumeš? Ovdje treba S. Ali nema. Kako nema? Evo ti ga O. Nema S, stvarno. A sigurno Sojila? Ne znam. Sojila. Čekaj, evo ti ga S. Čekaj, čuti. S. Sojila. Nađi evo ovo, Z-O i... Evo, čekaj, Miloši! Z-O-I-L, evo ti da. A. Sad čekaj. Čekaj. To je ime možda demona. Evo ga! Bravo, bre! Knjiga, šta je to? Knjiga, šta je to? Ona njena što je rekla. Pa šta tu treba da... Ajde, listaj, možda moramo nešto da nađemo. Ovo je oružju. Evo ga, čekaj, šta piše? Piše nešto. Molita protiv demona. Jao, i sad egzorcizam ide. Jel ovo treba moramo da čitamo? Treba se vratimo možda tamo da postavimo to za molitvu. Da, mesto za molitvu, tamo, to je tamo. Jao, ajde, ko će prvi izaći? Ajde. E, opet je zavesa nameštena, alo? Ajde, molitva, ajmo. Otvori, moraš da otvoriš to, Miloše, moraš da otvoriš, ja ne smijem. Nema ništa. Svi u glas, dođi vamo, Ančička. Kako ide molitva? Evo ga, čekaj. Čekaj, znači nešto iz groba, stop. Stani, ne ajde, možeš da iskočiti. Ajde, ako može neko, znači... Kroz kamen? Ja, ne. Jao, ko će prvi? Ne, Miloš, ti ješ prvi. Ja idem prvi. Jao, rekla je ajmo kroz kamen. Ljudi, jeste spremni? Hoćete da idem prvi? Da, pa normalno.
Dobra. Znači, a mislim... Ljudi, mi se trenutno nalazimo u Deal Escape Roomu. Ja ću vam ovdje ostaviti njihov Instagram i njihov TikTok. Koliko želite da iskusite i proživite sve ovo što ste sada pogledali u klipu, možete uz Deal Escape Room, tako da obavezno ih zapratite na njihovom Instagram profilu i na TikTok profilu. Preko njihovog Instagram profila možete da rezervišete svoj termin da dođete da istražite ovu najukletiju sobu. Također, ukoliko vam je i ova soba bila jeziva i možda je kojim slučajem i pređete, možete da čekirate i ostale sobe koje one imaju. Ako želite još ovakvih klipova, obavezno bacite like, subscribeujte mi se na kanal, subscribeujte se na Čičin kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!